Profesore, kažete da se bavite ekologijom organizma. Šta je to tačno? Zapravo, ekologija organizma je nova naučna disciplina koja se bavi procesima u organizmu. Kao što je i koncept fundamentalne, tradicionalne medicine, posmatranje celog tela, uvažavajući inženjersku fiziologiju, znači u savremenim uslovima, mi imamo mnoge izazove u ishrani, u komunikaciji, u odevanju. Svi ti izazovi imaju neke dodatke koje ometaju procese u organizmu. I organizam uvek nas upozorava za neke svoje nedostatke, međutim, mi često puta ne umemo da oslušnemo svoj organizam, ne umemo da otkrijemo njegove moći i onda krene nemoć organizma. Zapravo, ekologija organizma jeste inženjerska fiziologija, sveukupni pristup, pre svega procesima u organizmu. Kratak par primera. Sve osobe koje loše dišu imaju problem sa venskim sistemom. Jer disanje i prerade hrane su dva povezana procesa. Kao što su kiseonik i ugljen dioksid dva oka u glavi, a mi stalno pominjemo kiseonik ne razmišljajući o ugljen dioksidu. Slično tome možemo zapaziti kod nekih osoba koji imaju nadimanje i gasove. Mi pokušavamo da rešimo problem tako što ćemo promeniti režim ishrane. Ako semafor ne radi, on ne radi. Nezavisno od toga što ćemo zaobići semafor, ići ćemo obilaznim putem. I greška je zapravo što ne uspevamo da sinhronizujemo procese prerade hrane, nego idemo na promenu režima ishrane, što opet posle izvesnog vremena dovodi do nekih problema. I zapravo i ovom popularnom knjigom Moć i nemoć organizma sam ukazao na popularan način kako možemo prepoznati status svog organizma, ne bili preventivno delovali da ne dođe do nekih bolesti.